Evo, narod se vozi 9-4-kom, idu deca u školu i nisu ponela sandvič i niko ih ne pita kako si to. Jedino ja obratio pažnju ovu omladinu, šta ćete? Za to smo se borili da idemo autobusom do škole. A što nemaju deca posebni autobus da se ne smaraju ovako, nego da imaju posebni autobus. A to je u stranoj zemlji, u stranoj zemlji. Ovde nema, ovde ti je ono... Evo, ova se drži za ruko držač. To, drži se, da ne padneš. Kad te briga. Ne. Evo sve mlade devojke razočarane. Evo, čim ćuti, znači da je razočarana. Ne bori se ona za sebe, ona je odustala. I ne pije čaj od nane ujutru, bez šećera. Nema šanse. A što ti ne odeš, drugarice, u Nemačku, šta? Prvo peri sudove tamo u ono, pa polako, napredovat ćeš i bit ćeš šef kafića. A prvo mora pereš sudove. Ali ćeš da dobiješ, dobro će da te plate. A ovdje kod nas, ma niko te ne ferma, radiš za male pare. Užas. Neka samo ti. Užas. Evo drugarice neraspoložene. Sad ćete. Evo i drugarica neraspoložena. Šta mislite o povećanju penzije 5%? Je to dobro? Ne. Je to dovoljno za penzionere? 5%. 5%, a za medicinske sestre je dovoljno 5%, a? Da ima za toalet papir, a? A kako će ona da uči, da leči tamo ljude sa 10% povećanje? Šta mislite o medicinskim sestrama koje rade na VMA, a povećanje 10%? Jer će moći ona da funkcioniše i da leči one i da zavija grdne rane. Evo je kineskinja, pozdrav za Kinu! A ne znam kako se kaže na poznak na Kinu na kineskom, nemam pojma. Evo drugarica radi na VMA i sad ide 9-4-kom. A što vi nemate poseban autobus za vas, lekare? Jao Bože, u stranoj zemlji sve lepo. Evo drugarica je već je tužna, a rano ujutru. Sad ćeš radiš popodne, ima da budeš turbo tužna. Evo i dečko isto turbo tužna, evo krenuo se tamo. Sad će čovjek gleda kroz staklo prljavo, jebi ga. Evo i drugarica isto je tužna, i ti isto drugarice. Što si tužna, šta sad? A i ti si tužna, šta sad? I ti si tužna, šta sad? I ti si tužna, šta sad? I ti si tužan, i ovaj je tužan, ovaj poklopac. Malo je pokvario se. Nije mi lako, ostari se polako. Evo, bitno da aparat govori. A kako živimo, to Bog sve ti zna. Neka sreća prati! Brali!